Evo smo ovaj pas i ja. Dobar dan svima. Ovo je Obrenovački Facebook live. Ljudi, Filip, fašista. Za mene mnogi kažu da sam fašista, možda jesam, sad ćemo da vidimo da li jesam ili nisam. Se vežem ja. Moj pas tu je, bit će sve u redu i bezbedno i ja. Izrazit ćemo svoje nezadovoljstvo prema hiljadama migranata koji su doseljeni u Obrenovac. Pošto ćemo da uđemo u migrantski centar, bivšu kasarnu, i da se provozamo malo. A vi svi ostali ćutite, pošto ćutite i do sad blizu. Ja sam boga mi popio koju rakiju više, ali to je verovatno bilo ono što je potrebno da mene natera da napravim ovakav korak. Evo vojske. Ovdje ima nekih ljudi, nećemo ih da pogazimo. Ovdje ćemo da uđemo opet. Evo ovdje ima još nekih ljudi. Sad ćemo da uđemo ovdje, da se provozamo. Sklanjaj se! Da vidimo šta rade braća migranti. Ne želim da moju devojku napadaju migranti. Ne želim da gledam ljude koji ne beže ni od čega u svom gradu. Ne želim da ih gledam. Ne želim muslimansku državu. Ne želim ovo da trpim. Kazna će da bude velika, sigurno. Sad ću da izađem. Izašao sam, brate, nije problem nikakav. Neću da spustim telefon, snimam live, neću da spustim telefon. Zato što ne želim da moju devojku napadaju migranti iz Obrenovca. Ne želim da moja vojska i moji ljudi čuvaju migrante. Ne želim da pravoslavlje dam muslimanima i neću ga dati. Veruj mi. Uhapsi me! Evo. Vidjeli ste? Uhapsi. Nije problem. Evo. Evo, uhapsi me! Uhapsi me! Ajde ti marš izgodi sa autom, marš pozadnje, halo. Da, nekako. Uzmi telefon sad, uzmi telefon, halo.
To sjebo na žicu vam. Ima. Kakav je budala? Dolgo sviđu, kako vidim. Samo udarim. To nije sjebo, vidiš ti samo kao tam. Pa dobro, ovo što je gore, ovo gulio u žicu. Dobro ti to. Nema što da kaže. Vi ćete reći sve da mene poslije ne pozivaju da...
granicu, ništa je samo tablica. Nije, pa nije još. Vidio si